Nemoj da veraš ti kurvi, to znači. Ma ne verujem ja nikome. Nemoj kurvi da veraš nikom u životu. Sedi napred. Sedi samo minu. Sedi napred. Sedi napred. Brate, samo što ga znaš. Ajde, ajde. Zašto je ovo privlačenje? Uđi to. Zašto je privlačenje? Niko ne zna zašto je druži moj. Jesi još uvijek policajac? Policajac. Kako si, Baljević? I Baljević, pre. Ma nemoj, bre, brođo. Po naređenju. Ajde, bre. Ministra. Po naređenju ministra. Ajde, normalno je. Dačića. Dačića. Sad će ga zvoniti. I Baljević, pre da godoca, drago mi je rođen. Ili zbog pičke, zbog svoje racije. Pa ne, kako mu reći? Da si napravio nešto? Zbog rotacije, niti u životu ništa. Niti. Molim da se, dozove bilo što, nemoj da se... Nemoj se mešati službenu radnju. Nemoj da... Dođe mi dinu sve. Vi podesite prijavu protiv mene, ja ću ga pivati. Treba što ti... Ne, treba ti isti, civilu rodije, puštite priče. Ligu, nemoj da me diraš, bre. Nemoj da me diraš, bre. Šta ima, zbog stavite što ti zadavio tamo je stalo jedi. Da. Zbog jebačine, šta ima pičko jedno? Ne, ima tu, bre. Stavite priče. Isti budu pa dođi jedno, bre. Ajde jedno, nek se dođe, pičke. Ajde dođi. Stavi ste biće. Ti kupi ruže moje drogu, pa ostava pa se izbacio. Pičko jedna. Pozabja. Nemoj da prađe slučim. Ajde već tamo. Ajde biće, kako mi se na moje? Ostavi samo je. Zašto privodi? Neći mi zavrnu. Ostavi nemoj da patiš ruku. Izvoli. Ajde im, dali bre snima. Ajde, snima, snima je sve poslove. Dali snima. Najebaćeš. Pa nekaćeš. Dali snimanje. Daticu, milicija me napada tvoja, Daticu. Dali snimanje. Pa pristini ti, bar. Pa ti pristini, bre, čoveče. Smo nas i vidimo se u pošto. Pristini ti. Bar, bre, ja radim svoj posao. Pa, stav, nemoj ti mene da maršaš, znaš? Znaš? Pa šta ima to za, nemoj ti kako da maršaš? Udari, ajde udari. Evo, udari. Nisu tu. Zato je Bog. Kod rojka što uzimaš 50 eura. Ostavim vrijeme. Pička, ne možeš da pojaš čovjek. Neću minut da pogledam ništa. Zato što ti pička na to. Ajde, ne znaš šta. Nemoj revidirat će, ostavi mi ruke. Makni mi ruku. Makni mi ruku. Zašto? Ajde. Nemoj tamo sve. Nemoj, brate, vi ste da ruka, došao mi, doješ mi pare, uđe ja. Uda u pare. Što pitaš, ajde, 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 to spolim, a pitaš, o te ima samo na piću, da to mi uđe. Da to mi uđe, da to mi uđe. Nemoj da ne gura sliši. Već ti prvi se poginu ko da znaš. Dva. Ajme. Zašto? Zašto, bre? Zašto? Pradova na Šivkovića. Pa to? Ajme, ne dira da kukure. Ustavim, bravo. Thank you.
Hajde, brate, pa.